Dobro jutro, ljudi. Moram da budem iskrena. Ja se ne osjećam baš dobro danas. Ja sam jako osjetljiva osoba da kad nešto tužno se desi ili nešto emocijalno, ja osjećam to fizično posle. Kao ja ću biti bolesna posle toga ili da stomak mi je loš. I ja sam to shvatila da danas kao boli me grlo malo i stomak mi je baš loš. Boli me stomak sada. I znam da verovatno to je vezano s ovde. Ja sam se probudila možda pre jedan sat i samo sam osvela u krevetu, gledala sam jedno video na YouTube-u što meni daje inspiraciju za dan. Došla sam konačno kod babe i dede. Nažalost, ja spavam i radim u ovoj sobi i onda izgleda haos. Totalno haos. Da, moram da čistim sve i da napravim da ova bude kauč opet i da sklonim sve ove stvari. Još nešto. Nema toliko mesta za moje stvari. To znači da sam morala ovde da stavim sve i moram da budem kreativna. Ajde, daj mi snagu. Ćao svima, ja sam se istuširala, pojela sam ručak, radila sam meditaciju. Obično kad sam preumorna i nemam ni snagu ni energiju da vežbam, onda ja samo bukvalno 10 minuta slušam jednu meditaciju i to meni je sasvim dovoljno da pojačim imunitet i telo i mene. Sad sam planirala da izađem, da idem napolje. Čak i ako ne ide mi se, ja obično samo ostanem kod kuće kad sam u lošem raspoloženju, ali znam da to nije dobro za mene i moram da izađem. Tako da ću poneti telefon, slušalice i slušat ću jedan podcast i samo ću hoditi. Šta sam radila danas? Bukvalno ništa. Produktivno, kao obično. Ali znam da ovo je potrebno da bi se osetila sutra mnogo bolje i spremna za život.
bitno da vi znate da svaka osoba se osjeća ovako nekada. Samo prođite kroz taj dan i lepo spavajte i sve će biti u redu. Kao što vidiš sada. Sve će biti u redu. Like, subscribe, comment, sve to da ja znam da vi hoćete da gledate video ovako na srpskom. To meni je malo teže, naravno, ali ja volim da imam jedan challenge i nadam se da ja ću pričati bolje. Baš prijatno. Meni je drago što sam pronašla ovo mesto. Je tiho i nema toliko ljudi, ali plašim se da budem ovde predugo. Jer, da, nema bukvalno nikoga. Na kraju sam imala lep dan. Nisam očekivala da ću imati ovakav lep dan, ali na kraju da. Uspela sam i da ću ići kući i čitat ću, spavat ću i da, sutra je novi dan.